10 kamera je jutro snimilo da su oni krenuli sa silom, a da je narod bio miran, kao što je sad miran i kao što ćemo da ostanemo mirni. Ali nećemo dozvoliti da oni imaju više strpljenja od nas. Ostaćemo ovde dokle god bude trebalo. Organizovaćemo se da ne budemo gladni i žedni, ali sedećemo ovde ako treba i mesec dana. Sve molim da se u toku dana ne udaljavamo. Svaki ima, pošto je većina vas došla onako po dvoje, troje iz kuće, može poneko da ode, da se snađe za hleb, za flašu vode i tako dalje, ali ostajemo dok im ne vidimo leđa. Aha. Pa, misleći neko da sam Nemac u ovom zelenom kapu. Kao što smo svih ovih dana radili, to ćemo raditi i danas. Mirno ćemo braniti naš kolaš. Ali nećemo dozvoliti, iako su uporni, da li su ih Šiptari platili ili ih mnogo vole, to nas ne zanima, ali niko ne može da voli našu Srbiju i naš Kolašin ko što ga volimo mi. I zato ćemo ostati ovde dokle god to bude trebalo. Hvala vam puno i ponovo može muzika da krene. Oh.